Zato što ga je prvi put po onoj kiši pokušio. Ne, on je bio, brate, ovako u večerancu. Ali modar bio. Modar. 15 minuta, umro bi pa. Ja mi bio je pod vodom. Malo pod vodom da donio ga je se Boga. umoči malo. Prljava mu kamera pa da opere malo. Bravo. Ali ne smije dugo držati. Još pola sata. Ja mislim pola sata. Dobro, većinom ovi sinovi telefoni trpe vodu. Ne, pola sata. Ali Ari ne more trpiti ništa. Oni prije su bili, makar dotak njega gotovo. A zato sam sve hop, zato lak. Šta će biti? Mišlja sam da. Za nas sad bez čaja. O, jebut. I ovo je